16. protest Srbije protiv nasilja održava se u ovim trenucima u centru Beograda. Najavljena je protestna šetnja do ministarstva prosvete i u povratku do predsjedništva. Tema ovog protesta je predstojeća školska godina. Protest prati i naš Radovan Seratlić. Radovane, građani zameraju što država kasni sa merama povodom nove školske godine. Da, Gorane, i kad spominješ to kašnjenje, neretko su se mogle čuti u prošlosti, naročito kritike na račun opozicije, da kasno pali. Sad, Stranka Slobode i Pravde konkretno 20 dana pred početak nove školske godine i pred 1. septembar pokrenula je svojevrsnu kampanju odbrojavanja dana do početka školske godine. To je, dakle, počelo 20 dana pred 1. septembar. Danas je 13. dan i oni svakodnevno na svojim društvenim nalozima objavljuju jedno te isto pitanje: šta je država učinila da nova školska godina bezbedno počne. Gošća dnevnika je Marinika Tepić, potpredsednica Stranke Slobode i Pravde. Gospođo Tepić, svakodnevno delite to isto pitanje, s tim što u poslednja dva dana imamo i promenu. Vi ste tražili da se navede da li je obezbeđen video nadzor u svim dvorištima i drugo je da li se izvršila evaluacija svih prijavljenih slučajeva nasilja. Kome se obraćate, stičete li utisak da razgovarate sami sa sobom? Zvanično se obraćamo vladi i premijerki Brnabić, pošto je vlada ta koja je svojom hitnom odlukom naglo prekinula školsku godinu 6. juna i od tada nismo čuli ni reč, ali ni reč o tome šta se promenilo u novim konkretnim merama za bezbedan početak nove školske godine, da li je uopšte spreman bezbedan početak, šta je usmereno prema učiteljima, nastavnicima, uopšte zaposlenima u obrazovanju, jer ima tu i drugih ljudi, šta je urađeno spram roditelja, učenika. Mi smo čuli jednu, rekla bih, nemuštu informaciju juče, da je samo smišljena neka radionica 45 dana i to, dakle, što inače treba da postoji bez tragedije koja se desila u Ribnikaru 3. maja, je zaista potpuno skandalozno. Mi nismo imali javnu debatu, nismo imali čak ni na nacionalnom servisu otvorenu diskusiju. Možda ima drugih predloga, ljudi iz struke koji bi nešto predložili. Mi smo nekoliko osnovnih pitanja, ova dva koje ste pomenuli takođe. Znači, vi želite da pomognete sigurnosti nastavnih kadrova time što ste im jedva za 3.500... Ali ko da vam odgovori? Ako se vratimo 3 meseca unazad, Ministarstvo prosvete prvo je bilo bez čoveka na čelu, zatim smo imali vršioca dužnosti i tek nedavno dobili ministarku Slavicu Đukić-Dejanović, koju ne vidimo u javnosti u poslednjih 10 dana. Koliko ja znam, odmara do 20. augusta, dakle da. Ne znamo ništa, iako bi tu trebalo da se integrišu mere i Ministarstvo unutrašnjih poslova i još Ministarstvo finansija, zato što takođe sve to košta. I mi iz Stranke Slobode i Pravde, koji inače smatramo da je obrazovanje prioritet svih prioriteta i mimo tragedija koje su se desile, da srednjoškolsko obrazovanje treba da bude obavezno, da ne može nastavnik, dakle, sa fakultetom, sa 20 godina radnog staža, da ima platu koja je ispod republičkog proseka. To nema nigde na svetu. Kakav onda 1. septembar očekujete? Hoćemo li imati tradicionalni štrajk nastavnika i profesora koji se svakog 1. septembra, u zavisnosti kako koji sindikat bude? Da, nemam preciznu informaciju o tome, ali pošto to jeste tradicija, očekujem da to bude i sada 1. septembra i očekujem konačno da se oglasi predsjednica vlade. Na kraju krajeva uskoro treba da krene zasedanje Skupštine i hteli ne hteli neće moći da pobegnu od odgovora na ova pitanja, jer je, mislim, prosto je fizički nemoguće sedeti u sali kada će ona biti predlagač tih nekih zakona da ne odgovori na ovo pitanje. I naravno, problem je što ignorišu svu ovu problematiku, što misle da će bajkama i omamljivanjem kako će izgledati Beograd i Srbija 27. valjda da obeshrabre ljude, da učine da se ovo zaboravi, da je ovo nebitno, a obrazovanje je, kažem, i bez tragedija nešto što treba da bude stub ovog društva. Kada smo već spomenuli datume i kalendar, hajde da ga prevrtimo tačno 4 meseca unazad, 19. maj, jedan od najmasovnijih protesta, to je bila 3. šetnja protiv nasilja u Beogradu i čuli smo čak i od predsednika puna gazela i ne tako mali broj ljudi. Kada to uporedite sa današnjim datumom 4 meseca kasnije, šta ljude može da vrati na ulicu? Da li je revolucija samo na godišnjem odmoru ili nešto treće?
Pa ja sam sigurna da postoji ogromna volja u ljudima koji su to pokazali na tim svakako masovnim protestima koji su protiv ove vlasti. Dakle, mi smo skloni tome i ja bukvalno svakodnevno dobijam pitanja slična vašim od vaših kolega, gde se prebrojava, gde se meri ta masovnost. To je samo deo koji se iskazuje na ulici. To ne znači da ako neko nije iz raznih razloga beži iz Beograda sa betona tokom vikenda na selo, negde na izlet, čak i ako nije na moru. Apsolutno imam razumevanje za to, ali mi smo kroz te masovne proteste samo direktno pokazali da ima više ljudi, da većinska Srbija nije za vlast Srpske napredne stranke. Drugo, takođe je važno da niko od nas ne zaboravi, Srpska napredna stranka nema vlast zahvaljujući većini građana Srbije, nego zahvaljujući polovini od polovine građana Srbije. Jer je polovina izašla na izbore, a od te izašle polovine je polovina glasala za Srpsku naprednu stranku. Tako da, to su bile demonstracije, slike da većinska Srbija je protiv ove vlasti, naročito ako se uporedi, naravno, s onim debaklom od mitinga Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke kao kontra, navodno kontra mitinga. I mislim da je to apsolutno dovoljan signal da postoji to kako se inače zove kritična masa. I da će se ona svakako u jednom momentu aktivirati različitim razlozima ili povodima. Mi ne želimo da dozvolimo da se ova žiška ugasi, zato što naprosto nasilje nije samo nasilje koje je izvršeno iz oružja 3. i 4. maja. Mi živimo svakodnevno pravno nasilje, mi živimo urbanističko nasilje, mi živimo pritiske u javnom sektoru. Dakle, kad se probudite, ja mislim da u roku od sat vremena svaki građanin može da prepozna bar nekoliko vrsta nasilja i to direktno sa nivoa državnih institucija, da ne govorim o režimskim medijima koji takođe vrše nasilje. To nije njihova sloboda. Oni se takođe nasilnički ponašaju prema kritičarima vlasti. Tako da je nasilje, nažalost, svuda oko nas. Sada je samo eskaliralo. Da vas ne bih zadržavao, kolona je već uveliko ispred nas. Hvala vam na ovom razgovoru. Mi ostajemo u 16. šetnji Srbija protiv nasilja u glavnom gradu i Gorane, čujemo se ponovo nešto kasnije. Hvala, Radovane. Dakle, protest Srbija protiv nasilja. Vratit ćemo se još jednom na ulice Beograda. Sve to prati naš Radovan Seratlić.